Zibici, zibici, opamčići, kaišići, zibici, zibici, opamčići, kaišići, Srbine geđo, papriko, frazi luku, a drugi se kuku kupatno skočice, a ti u bure spločice. Otkud sad da se kupaš? Pa i sad otkud da se kupiš? Ko da se ne daj Bože besi? Pa bi ti tjela da se ja uopšte ne kupam, jel? Pa to pitala sam otko sad da se kupaš kad se tri mjeseca nisi kupao. E pa jednog dana mora i da se kupave. E, da mi ovaj sapun... Noć. Da mi ovaj sapun mirištavi ljan, pa mi natrlja i leđa. Natrlja mi leđa. Pa zar i leđa pereš? E pa jedan put godišnje mogu i leđa da perem. Hoću se luksuziram. Znam ja šta pitam, nisam luda. Nisam pametnija pola seo, ali sam vala gvozdene za tebe, otac Pajsije. Koji Pajsije? Znaš ti koji, znaš. Nemam pojma. E, ne golica. E, ja ga zbre. Ma ko te golica, bre, jesi mi neka mustra za golicanje. Vidi kakav si. Kakav sam? Ko pritka za lozu. Ja ko pritka. Ja ga dam. Molim. Pazi si te uvrednjive reči što radiš. Jer ja kakav sam, ja mogu se naljutim i za čas mi padne mrak noći, pa idu dalje. To bih volela da vidim, to. Sad da vidiš. Nemoj da misliš, jednog dana može to da se desi i da vidiš. Jao, to bi volela da vidi. Ne znam samo šta mi bi da se dam za tako pritko čove. A šta me ja? Ajde, budi! Mić, hoš li me žena, sredo vodu.